prelepa. Tužna si. A ti si prelepa. 21 godinu imaš. Prelepa. Duša ti smrdi. Ti si prelepa. Duša ti smrdi. Znam kome smrdi ovde duša. Ja nisam ovde u tebe uvredila ni jedno. Znaš kakve intervjue je davala? Njena majka je došla i izjavila da je ponosa na svoju ćerku. Moja majka je ponosa. Bila ovdje i rekla da je ponosa. Hoćete ti šta kažu? Pa mi ne znamo šta piše napolje, ne dobijemo nikakve informacije. Od samote moram da kažem. Ja ću bar znati ko će mi biti otac deteta. E, to je to što sam ti malo čas rekla. Pa, to je istina. Pa, te prepo, ja znam. Ti si sama rekla da Ivan Marinković te ne kapio. Ja znam, ona kaže, ja ću bar znati. To ja ću bar znati. Ja priznam da je moj tata bio narkoman, ti priznaj to što se priča za tebe. Ja znam. Eto? Ja znam. Ja znam. Ko je otac mog deteta? Ja isto znam. Ja poznam. A tvoja majka s kim se sve? Mora, oba tvoja sestra, kako se zove da pročitam, morali DNK. Da li Mladenovo, da li od ovog drugog. A ti ja sa čije dete? Pa dobro, radit ću. Kad izđemo sad, reći ćemo da je radit zbog tebe. Sve te divljena, sve Bog vidi. Sve Bog vidi, da. Dropu nema navazana, ali gomim isto kao. Nećeš baviti više.